Na 17 km od Svilajnca u selu Radošin nalazi se manastir posvećen Presvetoj Bogorodici. Ne zna se koja je tačno godina izgrađen, ali se zna da potiče iz srednjeg veka. U nastavku ćete imati priliku da čujete šta je to karakteristično za ovaj manastir, šta je on kroz istoriju prošao, ali i kakav je život u njemu danas. Dobrodošli u manastir Radošin. Kakva je istorija ovog manastira? Šta se dešavalo? Kada je on izgrađen u stvari? Potiče iz srednjeg veka, ali tako? Da. Dobro? On je, manastir je, nema nešto velike neke podatke, ali nešto smo skupili malo po, iz Hilandara nam donao jedan čovek i nešto smo malo od i meštana ovde ljudi. Pa da kaže da je manastir i 14. veka, prveobitni manastir 14. za vreme Stevana Lazarevića. I da kaže da ovaj manastir bio mnogo bogat, od svih ovih manastira najveći, najbogatiji. I tako da su to mala manastir ovde i štampari u svoju. Da je i knjiga Okto iz crkvena, da je se nalazi sad u Hilandaru tamo ta knjiga. To je ovde štampana. I da je manastir imao čak da je ikonosta, sve što vidiš u crkvi, to je bilo zlata. I čak i zlatna zvona imao manastir. Pa su to Turci bili na redi, a bilo kaluđera puno. I kaluđeri, da se kaže, likvidiraju odavde, da će bombarduju manastir. E, kad su Turci to bombardovali, a pre toga kaluđeri uzeli sve to, poskidali i tamo piše šest lakata, bio neki bunar. I kaluđeri sve to zlato bace i ti i zvona i to kandila, sve što imalo, bace u taj bunar. Sad ga tražu do duše, svaki godine idu, tražu taj bunar, ne možda ga nađu, da je sve to bačeno. I posle su bombardovali, bilo je sabor narod. Pa je tu mnogo narod poklan, pobačen. I kad smo ovo radili, svude su kosti na sve strane bili. A manastir je bio veliki, sve tamo do kraja zvonare. I kad su mi, to stojalo u ruševinima sve do 1941. godine. Kad se zaratilo ponovo 1941. godine, predsjednik sela kaže, narode, ili ćete u rat, ili da zidemo crkvu. I selo se, kaže, nisu išli u rat, ali su zidali manastir. Od 1941. do 1943. 1943. je to vladika osvetio i od 1943. godine do 2000. godine to je bio sve parohijanska crkva. Sveštenici su tu bili i tako da... E, posle smo ja i sestra došli. Tu je moj brat, bio je 40 godina na parohiju. I sve što vidite ovo urađeno, to je za vreme mojega brata sa ovim meštanima uradio. E, kad smo mi došli 2000 godina, posle sa ovoga brata počnemo sve malo da sređujemo unutra. On je ozidao i pokrio. Ali mi smo posle punili što treba ovako malo, kako nama godi, doteravali ih kako smo mi ih voleli. A on, za njegovo vreme, sve je on ovo uradio sa meštanima. I bilo je teško vreme, komunističko, nemamo mi nikakve strane donacije. Ovo je samo od ovo, sve što vidu u zidu, to je od ovoga sela. Ovo selo sve je u inostranstvo i oni nemaju drugu crkvu, tu se krešćavaju i venčavaju. I tako da oni sve što vidiš u zidu, to je od ovoga sela. Znači, donacije iz... Donacije nemamo, samo od sela. Od meštana. Da, meštana. I tako mi polako sa narodama posle, jedno po jedno, i eto, još živo. Prvo je bila crkva prosta i ovo je ikonostas je bio sve od drveta, nije bio nikaki. I mi posle novije, kad smo došli mi, i promenimo jedan ikonostas, pa posle i sve ovo, i vladikin tron, i celivaonicu. E, posle smo, kaže jedna žena, mati, kaže, mi bi voleli da budu i freske. Uvijek, to puno pare došlo. Mi posle pitamo vladiku, i vladika kaže, ako narod doće. I mi tako počnemo, i narod, kad vidio, prvo smo počeli oltar,
I kad vidio lepo kako narod oni granuli, tako da za jedno leto smo crkvu zidali, oslikali. Kad je narod složan, vidite kako može. I tako, sve nam je ovaj narod, sve što vidiš što je od ovoga, ova lepota i sve što je urađeno od ovoga sela. A recite mi, manastir Radošin slavi dve slave. Da. A zašto je to tako? Prvo, i koje su to slave? Prvobitni manastir je slavio pokrov Bogorodice 14. oktobra. Pa je to posle bilo u ruševinama dugo godina. E, kad smo seljaci pravili od 41. do 43. oni završili negde pred gospojinu i tako rekli su, ajde neka bude velika gospojina. I tako da slavi manastir, a i selo slavi. Ti kažete da ste veoma rano došli u manastir. Kako je to izgledalo? Pa ja sam došla, sestra mi došla 56. godine u manastiru u 12 godina. Da? E, ja sam posle završila treći i četvrti, pa posle išla da je obiđem, posle dve godine. I kad sam videla kako ima tamo mladi, tamo, ja ostanem i ja odmah sa njom. I tako da sam otišla ja 58. a ona je 56. Ona dve godine pre od mene. To vam je rođena sestra? Rođena sestra, da. Nas majka ima šest. Tri sina i tri ćerke. Majka mi je, nije sveštenik, otac mi nije sveštenik, majka nije ni popadija, ali tako smo se, ona nas vaspitali u hrišćanskoj veri. Da, da, da. Od mali noga. Nama crkva bila preko puta, mi smo svake nedelje išli u crku. Ali kad smo mi otišli u manastiru, u 12 godina, nas je mnogo komunizam mučio. Svilajnac nas je, da nas istera iz manastira, mi sutra se vratimo u manastir. Opet tako vratimo. A moj oca i majku zatvarali u zatvor. Zašto? Što je otišli deca, dao maloletnu decu u manastiru da se muče. I tako, moj otac je sve to izdržao. I kad je posle išao, pa mu tata imao radni staž 23 godine. Radio ko ono, pre radilo se one zadruke. Pa je bio knjigovođa. I kad dao decu svu manastir, nju 56. meni 58. brata ovaj što je služio ovde, on je otišao 68. u bogosloviju i mojega oca pozovu i sve mu radni staž 23 godine popale pred njega i kaže sad nek ti pomogne ta tvoj Bog, kaže kad ti stalno veruš u Boga. Ako, kaže braćo, ako ste mi vi popalili, Bog i dao, Bog brine za moju decu. I tako da mi tata je živo 96 godina. Kad je tata to prošlo sve vreme, tata svu decu izveo na put, iz školovo svi tri sina i kad je iz školovo tri, on je posle da rukopoložio pokojni vladika Krizostom i vladika uvek se bio u no vreme teško koje je išao i u crkvu kam da da za sveštenika sina. Tata moj to trpeo sve i kad se to gde bila moja braća sveštenici, i oni posle došli da se poklone svi ti komunisti koji su došli, mučili mojeg oca, oni su došli svi da se pokaju kod njega. Oprosti nam, brate Milane, mnogo smo se ogrešili od tebe. Kažete, pomolite se svako jutro. Kako biste posavetovali naše gledaoce? Šta oni, kako, da li po određenoj molitvi da se mole ili onako kako im iz duše ide? Ima za neki koji znaju, čita se te molitve, ali dosta je koji da ide, da ima veru u Boga. Dosta samo da kaže ujutru kad se ustane, kaže Gospode, hvala ti što si mi je izveo iz noći i da mi daj ti mi snage da mogu da izdržim ovaj dan. Uveče kad se smrkne, kaže Gospode, hvala ti i Majko Božja što si mi dala ovaj dan da sam provela, da prođem noć. Eto. I dosta to ti je molitva samo kad Gospoda prizivaš. I ne treba ti veća molitva, ali samo da imaš stalno na umu Boga i Bogorodicu. Eto, i čovek svoju slavu koju slavi i nju da prizove. Eto. I ne treba mu veća molitva, ali to nažalost danas nema. Ako nekom kažeš ti si glup. Ja znam kad sam ja bila mlada, nisam i niko dolazio u crkvi. Niko.
Svetog Savu smo ja i sestra recitovala do 30 godina, 30. godine. Niko nije došao ni da slavi slavu, niti je ko smeo da dođe nekom. Neka baba, samo neko dete koje nije pošlo u školu dođe. A inače, niko, ja sam žena da vidim od 40 godina čoveka i ženu da dođu u crkvu. I to nisu dolazili. I uvek sam se molila, Gospode, urazumivaj srpski narod, da je deće, kuće i doklen će i šta će. Bogu hvala, uslišili mi se molitve i rekao, eto, sad me svi mladi, najviše mi dođu u pomoć. Mladi mi pomažu, mladi kao stanem sa kolima negde, mati, jel treba pomoć, jel mati ovo, sve mi mladi pomažu. I eto, i crkva je puna sa mladima sad. A takođe, uz veru i molitvu, ovde su se dešavala i razne isceljenja, je li tako? Jeste. Čite, evo, stalno otac čita, svake nedelje ima neka molitva. Čita se, najviše smo, pre nismo imali sveštenika, pa ja i moja sestra čitamo, nema žena, po 7-8 godina deca. Pa kad je to, dođu, sanjaju, jedna žena u Švajcarsku sanjala, tugovala što nema decu, pa javio se posle žena, u crno i kaže, nemoj da plačeš, kaže, ne da duguješ i dođi kod mene, ja sam u Radošinu. A ovaj kaže, a gde je to Radošin? Kod Svilajnca, ja sam u kamenu. Ono, crkva sve od kamena. Kaže, dođi kod mene. I ona pitala to, okrećala iz švajcarske telefon i naiđe, baš je toko majka Božja ugodila. Jedna žena tu u selo, kaže, e, koga sam ja dobila? Kaže, ja sam iz Švajcarske. Kaže, ja, postoji kad neka crkva Bogorodica u kamenu? Kaže, postoji naša crkva u kamenu. Kako mogu da dođem? Žena ju kazao i došla. Mi, mati ju čitala molitvu, Akatis Bogorodice. Da. Cete Bogorodice, čitamo Akatis i ona žena došla sa dvojkama. Ja, i sina i ćerku. To imamo 15-16 i više možda koliko su koji su dobili decu. Jeste, slučajeve što su dobili decu. Ima i brakove što su svoji i uzeli. Tako. Ali čovjek treba samo usrđe da zna samo to da veruje i drugo je niko samo to mi pomogne. I onda to u Bogu sliši. Mati, ovako, evo, sad se nalazimo u salonu, je li tako? Da. Da, jeste. Evo da vam kažem. Evo, to smo, mi smo, hvala Bogu, jedno po jedno malo uredili da može nekoga da dočekamo. Evo, nikad prvi put sad i vas da dočekamo ovde kod televizija u ovom Vladikinom salonu. I drago mi je, kad se neko isetio nas da dođe, da pita šta radimo, kako i da nas malo date u svet, da nas vidi svet, da treba neke. Mi nemamo ništa ovde, da kažem, ni manje, ni ništa, dvorište, samo jedino i to. Ali kada vidite ovo dato u svet, narod će se seti u ovoj svetinji pa će da pomogne. I ovako za kraj recite mi, kako biste posavetovali naše gledalce? Šta biste im rekli o sreći, recimo? Šta je sreća i kako mogu da je dostignu, da kažem? Pa da te kažem, sreća je u Boga. I mi treba da imamo Boga u srce. Iako ima čovek Boga u srce, i Bogorodicu i svi svetitelji, svoju slavu, naravno, da stalno je priziva, onda će da čovek da bude srećan. Ali ako čovek zaboravi Boga, i Bog njega zaboravi. Ja sam, ima puno koje to koje. Vidim, evo imamo u selo ovde, koji ne znam ja, za moj 20 godina neko ne zna gde su vrata crkvena. I sad traži, evo, došla jutro, žena plače, sve je propala, ali nikad niste videli manastirska vrata. Uopšte, samo znaju da je inostranstvo, pare, kola, kuće, palate, i to im je sva sreća. A ja mi gledam i pa mi je žao. Rekao, narode, narode, nije sva sreća u kola i kuće i palate, nego i u pare, nego je sreća je u Boga. Ako imaš veru u Boga i nadu u Boga, onda je ta sve sreća. Evo ima ljudi koji ovde dolazu, malo se izigravaju, što grešnici idu u manastir, u crku, ali oni su srećni. A koji su samo nadovna pare, ovde sve je celo selo inostranstvo. Pare, inostranstvo i to im je sve. Ali nije to to. Mora da ima čovek stalno Boga u sebe, ujutru kad se diže, da je
Gospode, pomozi mi. Uveče kad legaš, o Gospode, pomozi mi da mi daš sreću u životu i da imam zdravlje i pamet. Pamet je najglavnije da ima čovjek. Da se opet osvrnemo na to. Bog kao stabilnost i oslonac. Bog je nama stup. I mislim da smo da Bog pamet, da očuvamo naše pravoslavlje i da ako treba i da gine čovjek. Evo mi monasi smo dali zavet. Ako treba da se gine, mi će da ginemo. Ako nam dođe strah, mi će da ginemo. Ako dođe, na primjer, ne može mi ne tražimo da utehu na zemlji. Mi smo došli da se mučimo radi Hrista. Ili vi svetitelji nisu se popeli na zidovima, da se ne mučili su za radi Hrista. Samo što su bili pravoslavni. Evo vidi sami što radi. Sve pravoslavlje sad je ustalo na pravoslavlje. Svudem samo na pravoslavlje ustalo. Znači svima smetamo, a sad ide taj, malo kažu, antihrist, pa njegove kanđe pustio i sad mi propadamo. Dakle, sreća je... Samo da se molimo Bogu i da se držimo uz Boga i uz crkvu i imat ćemo sreću u životu. Svima poručujem tako. I starima i mladima da daju primjer mladima i da samo se čuvaju crkve i Boga. Da se samo to je da stalno da imaju nadu na Boga. Jer mi smo sluge Božje na zemlji. I gosti smo na zemlji. Hvala vam, Mati, mnogo na razgovoru. Hvala i vama. Čuli ste priču o manastiru Radošin. Mi se naravno vidimo i sljedeće nedelje, a do tada razmislite šta je za vas sreća.